iz Petrovca na Mlavi. A o komšilu? Blizina, blizina. Da, da. Kako se zove bend? Bend se zove Dreš. Ako treba neko objašnjenje, tu smo. Izvolite. Evo neka bumljak bliže. Istorijska poljoprivredna mašina nalik današnjem kombajnu. Jako bučna. Vršilica. Ili ti vršilica, da bome, ovo je jako bučno u svoje vreme, kao što smo mi bučni sad, otud i naziv Dreš.